Stanovnici Mariupolja pamte Azovce kao sadiste, o čijim zločinima se priča sa užasom i mržnjom. Uvereni smo da će Mariupolj videti suđenje nacistima. Kako su ljudi izbačeni iz stanova da bi tamo opremili vatrena mesta. Kako besmislenom surovošću nisu puštali umiruće od žeđi iz podruma da zahvate vodu. U jedan glas meštani Mariupolja kažu da im nisu pomogli ni parčetom hleba niti gutljajem vode dok nisu došli Rusi. Kako su snajperisti pucali u glave dece koja su iskočila na ulicu. Na desetine takvih slučajeva ispričao je hirurg hitne pomoći, gde su ovi klinci bili u mrtvačnici. Kako su, za zabavu, tenkovi pucali na ljude, na kuće. Kako su za nemarnu reč tinejdžerima usta punili poliuretanskom penom. Kako su devojke i žene netragom nestajale. Stotine, hiljade takvih priča. Živi i mrtvi stanovnici Mariupolja postaće svedoci optužbe na suđenju ovim satrapima. Azovcima treba suditi u Donjecku, pošto u DNR nije ukinuta smrtna kazna. Razmena ne dolazi u obzir, jer borci Azova nisu vojnici. Mnogi kažu da je život našeg vojnika mnogo važniji od smrti bilo kog zločinca. Naravno da jeste, i tako je razmena ratnih zarobljenika veoma dobra. Možete čak i da zamenite jedan naš za dva ukrajinska. Ali Azovci nisu vojnici. Azov nije puk, ovo je vuk. Ovo je zver koju uzgajaju vojni politehnolozi zemalja NATO za jednu jedinu svrhu da ubijaju Ruse. 8 godina Azov upravo to radi, ubija Ruse. Vredi napomenuti da je danas i Državna duma objavila da ne može biti reči o bilo kakvoj razmeni i pozvala na ukidanje moratorijuma na smrtnu kaznu.